Radio Snaga Naroda. Skype adresa snaga.naroda2. 361-5-361, pozivni za Beograd 011. Mislio za vas. Duboki do. Posvetite se sebi. Duboki do. Dole među šljivicima. Duboki do. To niste doživjeli. Šta sad ovo treba da znači? Slušaj ovaj zvuk. Slušajte ovaj zvuk, dragi slušalci. Vi ste u emisiji Zvuci dubokog dola. Samo vaš voditelj Miki Rudinski. Danas je petak 13. ali mi ne verujemo u te stvari, znači bit će veselo, bit će pesmice za petak. Takođe, očekujem da se javite, ispunjavamo danas vaše želje, a u nastavku, negde tamo od sredine emisije, čeka vas i naš novi segment Otimači dijamanata stranih muzikanata i naš doktor Kalpić. Do tada, šta da vam kažem, ajde da krenemo odmah direktno u glavu. Kemal Malovčić i petak 13. uživajte. Noć ružan san, sanjao sam nju i naš rastanak. O, Kataro, pogledaj mi dlan, pogledaj mi san. Na dlanu ti samo crno slovo piše, i kad je sine nećeš sresti više. I kad je sine nećeš sresti, ti za ljubav njenu imaš petak 13. Sinoć njene svate, sanjao sam nju i zavlije prate. O, Kataro, pogledaj mi dlan, pogledaj mi san. Na dlanu ti samo crno slovo piše, i kad je sine nećeš sresti više. I kad je sine nećeš sresti, i za ljubav njenu imaš peta. Thank you.
piše, i kad je sine nećeš sresti više, i kad je sine nećeš sresti, i za ljubav nemu, imaš petak 13. E, razbio nam je Kemal sve malere, tako da nam ovaj petak 13. neće moći ništa. Ali ajde da odavljamo gore šta rade naši susjedi u Sloveniji, da čujemo kako oni pevaju petku. Pre toga, naravno, da vas podsjetim, naši telefoni, odnosno naš telefon je 361-5361 i Skype adresa snaga.naroda2. Očekujem da se javite. Do tada, ajde čujemo šta će da vam kaže grupa Ultimate. Najbrž je plačan, v časopisu nekdo kritizira komunalo. Najbrž je plačan, sem kar tako ljubosumno zapoteženo. Je četvrtak, danas je petak.
Da, danas je petak. Evo i prvih naših drugara, javio mi se Dragoljub Gujićević, šalje mi, ne znam da imam, prvo želim da se još jednom zahvalim za poklon knjigu i da poklon konceptnu realizaciju misije. Hvala, Dragoljube. Pre dve nedelje obećao sam da ću poslati par numera, što ovom prilikom i činim, a vi procenite da li zadovoljavaju kriterijume za emitovanje u osetljivom ekosistemu Duhog Dola. Ma puštamo šta god daje. Kaže pod jedan, prvi autor i moj prijatelj Sima, evo pozdravljamo Simu, koji je u svom amaterskom studiju osvirao i snimio čitav album, bez ikakve želje da to komercijalno objavi. Svaka čast, te su pesme najbolje. Sima je smatrao da je stvar Porez Najvar zgodna za emitovanje, a ja sam priudio još jedan gitarski instrumental. Dakle, sve instrumente, gitara, bas, klavijature, mikrofon, znači one man show, i odsvirao i otpeo Sima, a bubnjarskim donicima košćem Abbey Road i tako dalje, tako dalje. Pa ne znam šta vam kažem, sad ćemo da vidimo odmah šta se tu radi. Samo moment. Da vidimo gde ste vi to... To... Samo sekund. Ajde, pošto to nije, vidim da je to preko Yandexa. Evo, sad ćemo mi to da pustimo. Odmah puštamo pesmu. Nadam se da će da krene. Ajde, čujemo šta je to nama Sima sastavio. Neće biti lako, al nisam da to mora baš ovako. Stalno nam prete s televizije, kako će povećati poreze i to. Porez na ajvar, porez na njivu, porez na kuću, porez na šljivu. Na redu banci čekam ceo dan, na kraju shvatam da sam porezan. Al tad je, brate, bilo džabe sve. Za jednu platu kupiš ceo stan, a danas nemaš ni za kišobran. Jer plaćaš porez na ajvar, porez na njivu, porez na kuću, porez na šljivu. Na redu banci čekam ceo dan, na kraju shvatam da sam porezan. Za nas poskidali su sve,
plaća do poreze. Ne znam što vam kažem, ja sam prosto zatečen, ovo je fenomenalno. Veliko hvala Dragoljubu Bogićeviću. On mi je između ove pesme poslao još neke predloge, to ćemo sigurno puštati u nekim narednim emisijama. Ono što je samo zanimljivo, to ću da pročitam, ovo što je rekao na kraju, kaže par sugestija za kraj. Dobro bi bilo da programska šema na sajtu radija bude uvek aktuelna, prosto nedostaju neke emisije, a to ćemo morati malo da porazgovaramo sa uredništvom. Takođe, zbog gripa nisam uspeo da oslušam poslednju emisiju Zvuci duhovog dola, a nije posljedna za preuzime, što je šteta. Čekaj, bre, Dragoljube, kako nisi poslušao, u čemu je problem? Mislim, kad je grip, ne može da se sluša. Pa to, kad se sluša, otvara sve pore, a i ovaj otvore, produvava sinuse i ostalo. U svakom slučaju, puno vas sve pozdravljam u radio i želim vam mnogo uspeha u radu, životu, ljubavi. Hvala, hvala, hvala. Dragoljube, posljednju emisiju, znači od prošlog petka imaš na YouTube-u, na Snaga naroda 2.0, tako da mislim da će ti biti interesantno. Uveli smo novi segment, čućeš i danas taj segment još malo. Imamo još jednog slušaca, kaže Simu u filharmoniji u duhu mera štednje. Pa nema šta, znači Sima je postao hit. Ono što mogu da kažem, eto, polako nam se ovde javljaju ljudi koji prave svoje stvari. Vrlo skoro ja se nadam da ćemo uspeti da sastavimo neku demo top listu, pa možemo da puštamo svaku emisiju, da ljudi glasaju za svoje favorite i tako dalje. Dobro, ajmo sad nastavimo samo tamo da smo stali. Petak 13. Ja vidimo kako to sad zvuči u rap maniru. Joint i petak 13. Aha! Joint! Jason Juice! Joint upada kao doktor Mengele, mrtve žrtve okačene su na čengele. Koljem kasapim sitno poput noža, precizno skalpela i mrtvačka loža. Pored mene uvek stoji kosač smrti, jer gde smo on i ja, tu su i mrtvi. Peščani sat, mu oko Kajle visi, sleći na spisku, te bre brate ti si. Ma kakve utoke i ostala sranja, joint satara i dođe vreme klanja. Krv svuda po zidovima pršti, leš sa stola se grima sama mršti. Za večeru ješćemo ljudskim levem bubrek, iz tela vadim život, ne čekam da umre. Za dezertna čaškalice nabušćemo oči, zato jedva čekam kad će proklet petak doći. 13. u mesecu došao je taj petak, ko kraj mene prođe živ, ta je stvarno redak. Zaklaću vas sve, poješće vas srvi, mene uvek naći ćeš putem traga krvi. S neba li je kiša, na groblju je blato, iza kuće leševe sahranjujem zato. Trpam ih u džakove jer sanduci su skupi, mlade kurave koljem nožem tupim. U bašti su vešala, a na njima ljudi, kad te linčujem, ta spokojem budi. Ja sam tvoj dželat i tvog života kraj, umirat ćeš u mukama, to najbolje znaj. Tvoju vugla tebra bacit ću u dalj, a tvoje noge polomit će malj. Tvoje srce završit će ko trofij u tegli, a na zidu ruke što smo Jason i ja sekli. Mrtva tela prodajem nekrofilskoj bagri, uvek na flash dođem i nema me u magli. Sa nožem u ruci, tvoj sam presedan, svaki petak 13. i tvoje sunji dan. 13. u mesecu došao je taj petak, ko kraj mene prođe živ, ta je stvarno redak. Zakleću vas sve, poješće vas srvi, mene uvek naći ćeš putem traga krvi. U mrtvačkim kolima ja razvozim robu, svaku mušteriju zakopaću u grobu. Svi kažu da sam psihopata delom, na sahrani svi u crnom, samo ja u belom. Oko retrovizora mi peti pršten visi, sleći na spisku, možda baš ti si. U posetu dolazim jedan put u dini, a do tog dana bolje lepo živi. Kada budem došao sa sečivom mojim, bolje te bravo prosti se sa životom svojim. Oko tela svog kjacilju sam vezo, da na mene krv ne pršti kad vas budem rezo. Du musst für mich in die Elm Street gehen. Die Kinder aus der Elm Street waren sehr unartig. Erhebe dich selbst. Deine Arbeit ist noch nicht vollendet. Hör meine Stimme und erwache wieder zum Leben. Haha!
dobro. Ne znam što da vam kažem, ovo je bilo jako strašno, Bogu, razmišljam se da pustim Kemala ponovo da se osvežim ovaj. Ajde da idemo dalje. Samo moment, neko je na Skype vezi, kaže Srbija 2.net Borat, kaže bolesno. Dobro, pa dobro, jeste, nisu, dobro, malo je bolesno. Kad razmišljam da kažem, pustim Kemala da se ponovo, ovaj, da se preslužimo. Ok, ajde da onda se opet vratimo u neke 80. godine i da vidimo što kaže ITD Band. Petak 13. naravno. Su to Veselo 80. i ITD Band Petak 13. Nastavljamo u stalno dobrom ritmu. Naravno, kao i svakog petka i ovog petka nagradno pitanje. Pošto je bilo teško prošle nedelje, ponavljamo ga, neću mnogo da pričam. Iz kog je ovo filma, još ako se neko seti koja je to sekvenca, svaka mu čast, zaslužuje dve knjige. Ajde da poslušamo nagradno pitanje iz kojeg, znači, je filma ova muzika. Sve me boli, sve me boli. A ja sam joj
E, da, da, bio je ovo, pa to ćete mi vi reći ko je ovo bio i iz kog je filma ova muzika. Dobro, sem petka 13. bilo je i nekih 12. i 11. novembara. Šta je tad bilo aktualno? Evo, sad ćemo da pustimo šta se Nada i Halil kažu za to. Kažu, penzija mi mala, ali je sita duša. Pa ajde da poslušamo. E, da, bili su ovo se Nada i Halil, penzija mi mala, ali je sita duša, čisto da znate, znači ne sitna duša, već sita duša, tako da nemoj da ste sitne duše, dragi moji penzioneri, 120, 260 dinđi, jel malo? Da se plati pretplata, ko ima malo veću penziju, dobije 500 dinđi, plati pretplatu i deci, živi li na živa? Dobro,
Znači da vas još jedno podsjetim, 3615361 je broj telefona, a snaga tačka naroda 2 je Skype adresa. Oni koji to znaju već se javljaju, oni koji ne znaju, evo mogu sada. Dobro, negde smo tu na pola emisije, posle svih ovih hitova, pravo da vam kažem, moram malo da se resetujem, pa se uskoro čujemo u našem segmentu Otimači dijamanata stranih muzikanata. Do tada, ajde malo, malo neke druge muzike. To malfunction, ambition, collisions, and bad decisions at a junction. Kids get the bounce when they hear it, hear it. Invoke in their spirit, spirit, and most of them fear it, fear it. Inhabits the lyric to cheer it, cheer it. Come again, keeping this one moving, grooving with this rhythm till it's stopping, locking to it. Music explain and we do it, filter out, fill it, spew it, left with the bomb and they blew it, whip it and stomp it, so fluid. You got worries to beat them, mystic methods to beat them, ancient creatures, they breed them, seed them, bleed them, bleed and eat them. So cheer it, come again, keeping this one moving, grooving with this rhythm till it's stopping, locking to it. E, bio je ovo Kirill Drakovski i Jungle Shadow, a sada moram da se pohvalim. Dobio sam odgovor na pitanje ko bi drugi nego naša verna slušateljka Beba Jeftić. Svaka čast, Bebo, žao mi je što se nismo čuli preko telefona, malo da vam čujem ili Skype-a, da malo čujem glas. Pravo da vam kažem, očekio sam da će to neki muškarac odgovori.
ali svaka čast, ja ne znam, jeste pokupili već nekoliko knjiga i čim budem bio u prilici da vam nešto za njivo poklonim, taj poklon je apsolutno vaš. Još jednom, svaka čast, tajmanska kanasta, onaj deo kada sedi sa Belopoljanski, sedi sa svojom devojčicom u kafani, naručuje neka pića i tako dalje, tako dalje. Čipranić ih služi, ali dobro. Pričat ćemo o tome onda drugi put. Kono se da, da i Nidžana Nikola Milinović nam šalje sliku sumraka iz Kalifornije. O, pa lepo u Kaliforniji. Tako da i njemu pozdrav. E, a sada smo konačno došli do dela emisije koji se zove Otimači dijamanata stranih muzikanata i večeras je kao i prošlog petka sa nama doktor Kalpić. Dobre. Pa da ga pozdravimo. Kako je, doktore? O, dobro je, dobro je. Što se tiče petka 13. dobro je. Snalazimo se nekako. Znači, nema frke na petak 13. Ne, ne. Stanje redovno. Dobro, opet smo danas pripremili nekoliko parova, tako? Da, da, napravili smo mega mix, kao što postoji onaj Grandmaster Flash, mi smo napravili Grandmaster Trash. Imamo par originala falsifikata za vas. Odlično, odlično, odlično. Pa dobro, ništa, hoćemo li da malo krenemo s tim? Da, ili... da, odmah krećemo ove. Može, hoćemo ajde. Da pričamo između. Ajde da poslušamo. Thank you.
E, poslušali smo ovaj muzički kolaž, pa da imamo sad, doktore, šta smo imali prilike da čujemo u proteklih nekoliko minuta? Da, pa evo, ovo poslednje i najspektakularnije, čuli smo Dina Merlina i Vesnu Zmijanac kada pevaju Kad zamirišu jorgovane i jednu pesmu koja je vrlo ovako začudno slična sa tom, to je gitarski instrumental Steve'a Vai'a pod nazivom Liberty, koji je nastao negde tu slično vreme, oko 1990. A misliš, doktore, da je nastao nakon ove pesme ili pre ove Dina Merlina? Eto se sad pojavila jedna Zenonovska aporija, zato što je neko napisao na YouTube-u da je ova pesma Dina Merlina na klip je napisao da je iz 88. Ako je to zaista istina, onda je znači Steve Vai ukrao Dina Merlina, ali ako je iz 90. kao što neki drugi izvori govore, onda bi rekao da je Steve Vai tu glavni bio. Čekaj, ovde već postoji mogućnosti za razne detektivske priče. Ne, ja sam baš gledao u Rock enciklopediji i Janjatović nije naveo godinu kad su izašli jorgovani, tako da odatle počinje cela zabuna postoji. Znači, ja sam podatak da je ova pesma Steve'a iz 90. na njegovom albumu. Onda to već ide u teoriju zavere, ozbiljno postoje. Morat ćemo mi to malo, malo više da proučimo. A pre... Da, pa može neko ako ima, recimo, taj vinil kod kuće, može da nam javi iz koje godine To moramo da proverimo. Možda neko mazno našem Dini. Da, a za razliku, recimo, od ove prethodne pesme, odnosno, koju smo čuli, znači, Parni valjak se još miriše na nju i Def Leppard Tonight. Znači, tu baš nema sumnje koje... Gde je kokoška, gde je... Šta je bilo prije. Da. Pa, dobro. Još nešto oko ovoga? Pa ja bi da uletimo u sledeći segment. Ajmo, idemo dalje. Pričamo, da. Ima još puno lepih iznenađenja. To. Thank you, we'd like to do one called Paint It Black. Thank you.
plačem jer nema više nje. Bog mi je dao sve, dao i uzeo, kao tebe nikoga nisam voleo. Kako ću sutra sam kad nema više nje. Bog mi je dao sve, dao i uzeo, kao tebe nikoga nisam voleo.
je greh i zato sebi učinila da s tobom ne budem. Ti teraš dušu okove, za tobom ljubav je greh i zato sebi učinila da s tobom ne budem. Da ne mi progovore, za tebe da zamole, sva čuda da se dogode, tvoja ne ostaje. E, da, što bi rekao naš veni slušalac Mićo Petlić, Gargamel Kebo protiv Mika Jaggera i Rolling Stonesa. Elem, samo pre toga stvari počinju da se zakuvavaju. Pošto je naša slušateljka Marija M. našla informaciju da kad zamirišu organi, da je pesma iz 1988. što bi rekla starija od Steve Vaja. Doktore moj, šta ćemo sad? Znači, 1-0 za Dina Merlina. Nije on džabe napunio te arene toliko puta. Pa čekaj. Zanimljivo, mada možda je Steve Vai to svirao ovaj, koncertno pre nego što je izašao na albumu i to isto treba potražiti. Ne, mada, ko zna. Sada, to su već ozbiljne stvari. Ozbiljne stvari. Ali bitno je da se ovaj, publika aktivirala da nam pomogne. Slušateljka kaže da to na Discogsu piše da je zvanično kao datum 88. Da, da. Znači, bilo bi dve godine pre Steve Vai-a. Ja apsolutno verujem da je to tako. Ne znam ali što. Da li si pogodio ko je ovo bradio nama Led Zeppelin i Kašmir? E, da. Ajde da vidimo iz ovog drugog segmenta šta smo imali, znači. Znači imali smo Kebu koji je obradio Rolling Stones se Paint in Black i za razliku od većine naših interpretacija, onako probuje dosta verno da to je prevede na naš jezik. Da. A ovdje u slučaju Kašmira, naša Kašmira Škorić, Hard Škorić, je to ovaj, obrnula malo, ovaj, znači, pošto je Kašmir jedna ovako pozitivna ljubavna ovaj, pesma, ona je to isto ovaj, upotrebila Kebine ovaj, metafore u crno zavijeno. I, znači, ovo je, možemo zamislimo Robert Plant koji s jedne strane kreće kroz pustinju ka Miri Škorić i Mira Škorić koja ovaj, mu se opire sa druge strane da ne stigne do njega. Izvinite, malo sam ovaj, potpuno sam zbunjen jednim saznanjem ko se krije iza naše Marije M, ali ovaj, kao što je ona rekla, to neće, to će ostati samo naša tajna, svaka čast. Internet, da. Ovaj, pozdravljam me. Veliki pozdrav za Mariju, ja sam duboko dirnut, ko se sluša moju emisiju, svaka čast. Da nastavimo, znači, Mira... Da, Mira u srce te dira, da, to da. Smo videli. Hoćemo još jedan segment ovako udarnički. Naravno. Ti odgovaraš o obožavateljke. Da, ja sam potpuno sad u šoku, ja neću moći da spavam ovaj, do sledećeg... Ni da učiš ko pre. Ma kakvi, do sledećeg petka, znači kada ovaj, sam saznao ko je sve fan, totalno sam blokirao. Dobro, ostalo nam još malo vremena. Da, možda, ovaj, s obzirom da smo mi prošli put puštali obradu ovaj, Willy Rocky u Briana Maya koju je obradila Lela Andrić i upravo sutradan se ovaj, oglasila vest potom da Brian May dolazi ovaj, u Beograd, ali ne da naplati pravo u Sokoju od pesme Sunce će uvijek sijeti, nego da drži koncert 17. marta u Sava centru. Da. Možda shvati da Sokoja uspud da pita za Lelicu. da. Dobro. Pa bi mogli na tom tragu da čujemo recimo još jednu ove Queen obradu ovde, na primjer kako je Đorđe Balašević obradio I Want to Break Free i posvetio ga svojoj ženi. Sad da li je želi da je kaže da želi da je se otara sindirekta ili ne. Ali... Da, pa dobro. Možda bi mogli to čuti za kraj. To ćemo da ostavimo za neki put kad dovedemo Đoko ovde u studiju, malo da porazgovaramo s njim. Okej. Okay.
Evo da iskoristimo da priliku da se oprostim od vas, dragi moji dubokodolci, hvala na slušanju, hvala na javljanju, bilo je više nego zanimljivo. Dubok naklon iz dubokog dola. Tako. Nadam se da ćemo se neki drugi put čuti, a ne samo ovako preko Skype-a, što nije loše, ali ovo jedno je pisanje, drugo je živi glas. Još jednom da pozdravim sve naše slušaoce i slušateljke. Moram ovo da pročitam, pošto ovaj, već su počela pogađanja ko je ta Marija M. Naš drugar Nikola Milinović misli da to je Maja Marijana, nije Maja Marijana, ali ovaj, nek ostaje to i dalje tajna. Dobro, još jednom da vas pozdravim, čujemo se sledeći petak, stvari se zakuvavaju, imamo zanimljive stvari, prijatno svima i do narednog slušanja. Voli vas vaš, Mikir, potpuno me Marija zbunila. Potpuno me Marija zbunila. Prijatno i doviđenja. I'm not sure.